Hoćeš u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Wings, jedan osmeh može sve, zato smej se, menjaj svet, tako jači smo za let. Leti s nama. Hoćeš u tim, bit ćeš i ti jedna od nas. Dobra energija magiju stvara, tako počinje zvezdani sjaj. Neka sja kada letim kroz vreme i snove, ja tada dobro znam da život ima boje. Koje dobro stoje Wings, neka ruke spoje se, moć i snaga zajedno, tako mnogo jače smo. Wings, novi klinci u kraju tvom, nađi moć u društvu tom, leti s njima slobodno. Gledaj sada Wings, ta magija Wings, maštaj i ti ako znaš, sa nama je tako lako, ti samo reci Wings. Bloom je položila ispit u sobi za simulaciju. Njen virtuelni put u domino je pružio šansu Trixima da ponovo pokušaju da uzmu njenu moć. Zmajev vatru. Kiko je upao u nevolju, ali je uspeo da se izvuče zahvaljujući svojoj lenjosti. Čudovište i vrba. Ne stvarno. Ovaj put si stvarno preterala, zabranjujem ti da to radiš. Stella, šta se dogodilo? Šta se dešava? Flora je preterala, kao i uvek. Samo vršim par eksperimenata. Imam uskoro ispit. Ha, bez zezanja. Pričaš o tome već mesec dana. Upotrebit ću energiju cveća u borbi protiv veštičih zlih čini. Pa, šta nije u redu sa tim? Ha, šta nije u redu? U slučaju da nisi primetila, tvoja soba je pretvorena u ogromnu hemijsku laboratoriju. Bloom se složila s tim. Šta više, rekla je da će mi pomoći oko učenja. Ja sam već položila simulacioni test. Pa... Da, taj test. Hej, pobedila sam Icy, Darcy i Stormy. To nije bilo lako. Znam, izvini, Bloom. Nemoj da brineš. Znam da ste svi pomalo nervozni. Nemoj da brineš. Trebala bi da vidiš moju sobu. Okej. Dozvolila sam Flori da stavi cveće na moj prozor zato što im je potrebno mnogo svetlosti, ali onda se raširila i stavila gomilu melmosa varicosa. Mimosa vainatosa. Kako god. Mislim, stavila ih je odmah pored mog ogledala. Bloom, mog ogledala. To je normalno. Hrane se reflektovanom svetlošću. Tvoje ogledalo je ogromno, zato je savršeno. I ti misliš da je ovo normalno? Šta nije u redu? Isprobavaju moju odeću. Zato ih zovu obraženo cveće. Baš me briga kako se zovu. Natera ih da prestanu odmah. Moja odeća. Bloom, moja prelepa odeća. Stella, nije tako strašno. Jeste, strašno je. Nose moje cipele. Čak koriste i moju šminku. Pogledaj ih samo. Nemaju uopšte ukusa. Čak nisu ni uklopile odeću. Šta očekuješ? To su samo biljke. Tehna se ne žali na ovo. Zdravo, Mjuza. Da li si videla Tehnu? Ne, nisam je videla još od jutros. Da li imate problema sa mojim biljkama? Kako to misliš? Imamo cveće u našoj sobi. Da, zamolila sam Tehnu da mi pričuva par semenki u njenom ormaru. Tehna! Bilo je vreme. Tražila sam farmerki u ormaru kada me je ovo gmizavo stvorenje ščepalo. Bila je u ormaru ceo dan i ti nisi primetila. Nemam tu naviku da njuškam po tuđim ormarima. U redu, bit ću smirena. Ali bih stvarno htjela da znam kakva su to semena bila. To su trodupla S. Trodupla S? Sequoia prolifera swifta. O, šta? Pa nisam mislila da će tako brzo porasti. Kunjam se da nisam znala. U redu, Tehna. Nemoj da se nerviraš. Udahni duboko. Ostani smirena. Tehna, tako mi je žao. Sve je dobro prošlo, Flora, ali mislim da te biljke ubice moraju da odu. U pravu si. Sad ću odmah da ih iznesem. Onda ćemo ja i moje stvari da se preselim u crnu močvaru. Crnu močvaru? Sobe u Alfiji nisu predviđene za moje eksperimente. Ali ne možeš da se preseliš u močvaru. Svi znamo kako je tamo grozno. Ne želimo da odeš tamo. Zar ne? Devojke? Da li je to da ili ne? O, ne mogu da verujem.
Flora samo pokušava da se spremi za ispit. Bloom, svi moramo da učimo, ali mi kad učimo, ne diramo tuđu odeću. Niti pokušavamo da je zadavimo. O, hajde, devojke, nemojte da ste takve prema njoj. Florin ispit će u svakom slučaju biti uskoro, a ja sam obećala Flori da ću joj pomoći. I tamo odakle ja dolazim, obećanje mora da se ispuni, okej? I dalje ne mogu da verujem. Nisam ni pomislila da ćete me pratiti do ovde. Da, nisam ni ja. Zapravo nismo mogli da te pustimo da sama dođeš. Možda su ponekad mrzovoljne, ali im je stalo do tebe. U svakom slučaju nadam se da kampovanje neće trajati dugo. Ako mi pomognete da nađemo magični cvet, neće uopšte potrajati mnogo. Vidite, to je veseli lokvanj. Lep cvet, ali da li si sigurna da ga ovde možeš pronaći? Apsolutno, ekosistem ove močvare je raznovrstan. A zbog čega ti je u stvari potreban? Esencija veselog lokvanja je protivotrov za određene čini veštica. Dobro, šta onda čekamo? Hajde da pronađemo taj cvet da bi mogle da se vratimo. Nije baš tako lako. To je jako plašljiv cvet. Ne dozvoljava da se ubere. Nemoj mi reći da ćemo morati da ga nagovaramo da svojevoljno krene sa nama. Stvarno mi je dosta hodajućih biljaka. U stvari, samo moramo da zamolimo cvet da nam pruži jednu svoju laticu, a onda ću iskoristiti kap ove mešavine, jedan od mojih pronalazaka i... Pogledajte šta se dešava. To je baš brzo. Mogu da stvorim beskonačan broj veštačkih latica. Ovo je sjajno. Na posao, odmah. Kiko, ti ostaješ ovde, okej? Močvara nije dobro mesto za šetnju. Mogu i ja da ostanem. Neću lutati okolo, obećavam, stvarno. Stella, molim te, nemoj odmah da se žališ. Ko se žali? Ne, stvarno. Samo sam postavila obično pitanje. Kad je pronađemo, odmah se vraćamo Alfiju, zar ne? Stella! O ne! Zašto? Zašto su močvare tako... Močvarne? Tvoji komentari su nepovezani, Mjuza. Kao i tvoja odeća, zaboga. Ovo je platnjava močvara, ne modna revija. Kakve to veze ima sa bilo čim? Wings su uvek Wings, a i... Stella! Tamo je. Stella, da li si dobro? Nisam dobro. Umorna sam i prljava. Noge me ubiše od ovolike šetnje. Samo kad bi našla to glupo cveće. Ćutite, tiše malo. Ne, odbijam da se utišam. Rekla si da ćemo da ih nađemo i... Vidi, Stella, tamo, na vodi. Wow, tako su lepe. Da, i tako su sićušni. Šetači, hajdemo. Ne, čekajte, molim vas. Nećemo da vas povredimo. Mi smo vaši prijatelji i treba nam vaša pomoć. Kakvo neverovatno mesto. Mislim, pogledajte sve ovo, ljiljani, irisi. Vodene nimfe su bile u pravu što su nas ovde dovele. Nadam se da ćemo uspjeti da pronađemo ono što tražimo. Šta je bilo, Stella? Maca ti je pojela jezik ili? Pogledajte tamo, ispod vode. Minijaturni grad. Fantastično, vodene nimfe žive u mehurićima ispod lista lokvanja. Ne želimo da budemo neprijatne, ali imamo mali problem. Vidite, mi ne možemo da vas pozovemo da uđete u našu kuću. Malo ste velike. Ali i naša kraljica je izrazila želju da vas upozna. Pratite nas. Drago nam je što ste ovde. Vidite, mi ovde ne primamo često goste. Hvala na toploj dobrodošlici. Vaše, misliš da bi trebalo da kažem vaše malo visočanstvo umjesto visočanstvo? Visočanstvo, reci visočanstvo. Sigurno ste dugo putovali i izgledate umorno. Da li mogu da vam ponudim neko osveženje? U stvari, samo nam treba jedna latica veselog lokvanja. Možemo da je dobijemo? Naravno da možete. Rekla bih da imate dosta poštovanja prema prirodi. Ali, deluje skoro nemoguće da vas niko do sada nije sreo. Trudimo se da ne budemo upadljive i znamo gde da se sakrijemo. A onda ako neka stvorenja i dođu ovde, sigurno imaju dobar razlog za to. Možda ste čuli za stvorenje zvano Veliko čudovište sa Crnog ostrva. Šta? Ovde živi čudovište? Da, nažalost.
Ako pogledate na onu stranu, odmah iza zamagljenog nasipa vidjet ćete ostrvo u sredini močvare. I u toj dubokoj podvodnoj pećini živi to odvratno stvorenje. To ogromno zlo čudovište nas svakodnevno ugrožava. Zašto se ne preselite negde? Naš opstanak zavisi od biljke zvane zilit, koja se može pronaći samo na tom ostrvu. Sa puno strpljenja i truda smo uspeli da napravimo jaku i prozirnu vrstu materijala. To koristimo za pravljenje mehurića u kojima živimo. Bez zilita morali bismo da živimo iznad vode, gde vrebaju predatori. Ali čudovište sa crnog ostrva nam otežava sakupljanje zilitovih listova. S vremena na vreme jedna od nas dobrovoljno odlazi na ostrvo da pokupi barem jedan list. Prošli put je bio Luizin red. Zašto? Šta nije u redu? Šta se desilo sa Luiz? Nije se nikad vratila. To je strašno. To je naša sudbina. Ovako živimo već duže vreme. Pa, rekla bih da je vreme da se neke stvari promene. Spremne, devojke? Spremne kad i ti, Bloom. Divno! Da li ste čule nešto? Ne, nisam. Znate, devojke, nešto sam razmišljala. Kraljica je rekla da je čudovište ogromno. Možda za nju. Mi smo velike. Pa ako smo mi prosečne visine, čudovište mora da bude srednje veličine. Zar ne? Ima smisla. Šta je bilo? Šta? Možda je otišla. Ups. Gde je otišao? Super! Šta sad? Ništa nam drugo ne preostaje. Moramo da spasimo Mjuzu. Da, ali kako? Voda nije naše stanište. Koristit ćemo mehurića kao što to rade vodene nimfe. Meni to zvuči kao dobra ideja. Spremne? Nego šta? A sad, konačni udarac. Lux Luminas. Da li vidite nešto? Tamo dole, na dnu. Otišao je u njegovu pećinu. Hajdemo. Šta se dešava? Moramo da izađemo odavde odmah. Ovo je baš bilo blizu. Gde se nalazimo? Nikad ovde nisam bila. Ne znam, ali smo najverovatnije na ostrvu. Ako je tako, otvorite širom oči. Zašto? Čudovište je otišlo, zar ne? Nemamo čega da se plašimo. Čudovište nije otišlo, samo se povuklo u svoju pećinu. Flora, da li znaš koje je ovo drveće? To mi liči na crvenu vrbu. Zanimljivo. Kako je zevanje zarazno. Izgleda kao da su zasađene na neki poseban način. To je tipično za ovo drveće. Rastu spiralno oko njihovog voća. Ovo drveće ima svog vođu. Smešno. Poređene su tako kao da nas vode do svog vođe. Kako prelepo mesto, zar ne? Veoma je tiho. Čujete ptice? U stvari, ja ne čujem. Ni ja. Zar ne misliš da je to čudno? Ne, meni to ne deluje čudno.
O Bože, kakav lep miris. Detektovala sam ga. Bolje da analiziram njegov sastav. Ne, nemoguće. Ovo je uspavljujući gas. Devojke, devojke! Da, i ovi liševi koji prekrivaju kamenje su tako mekani, kao najmekši jastuci, tako mekani. Stella, nemoj da dišeš! Nemoj da dišeš! Ne! Budi se, Stella! Nemoj da zatvaraš oči! Da, dobro, samo novi alarm u 7 sati. Flora, Mjuza! Ne! Budite se! Nemojte da zaspete, molim vas! Ajde, Tehna, tako smo umorne. Da, ostavi nas na miru. Tehna, Bloom! moram da ostanem budna. Pogledaj ovamo, Tehna. Ja mislim da je ono drvo vođa. Ono o kome je Flora pričala. Pogledaj livadu. Sve životinje spavaju. I tamo ispod vrbe je sigurno mala Louise. Bloom! Izvini, Tehna. Stvorit ću mehur sa kiseonikom. Napravit ću mali otvor. Da pustim loš vazduh napolje. Hvala, Tehna. Bloom, dobrodošla iz zemlje snova. To je vrba. Taj smrtonosni miris dolazi od vrbe. Dobro onda, hajmo na posao. Gde sam to ja? Šta se tu desilo? Isključite svetla, alarm još uvek nije zvonio. Skidaj ovu stvar za mene, neka neko učini nešto brzo. Stella, pusti se, to je mali bezazleni insekt. Odvratno. Pa uspelo je. Zvuči kao da su se svi probudili. Da, i ne samo oni. Pogledaj, sve životinje su se probudile. Ponovo smo sa vama, devojke. Super, pomozite nam da napravimo još veći mehur sa kiseonikom. Ti si Louise, zar ne? Da, znam ko ste vi. Nikad neću moći dovoljno da vam se zahvalim što ste me probudili. Ali odakle znaš ko smo mi? Dok sam spavala, bila sam u konstantnoj telepatskoj vezi sa svetom oko mene. Zato sam znala da dolazite. Ne, nije ono što mislite. Čudovište ne dolazi, ono je već ovde. Ali ne razumem te. Objasnit ću vam. Dok vam ovo pričam, mi stojimo na vrhu čudovišta. Kao što sam i rekla, u snu sam održavala kontakt sa ovim mestom i tako sam saznala istinu. Ovo ostrvo je u stvari ogromna uspavana pokretna kornjača. Sve je ovo zasluga crvene vrbe. I čudovište u pećini nije ništa drugo nego kornjačina glava koja izlazi i ulazi iz oklopa. I svo ovo drmusanje koje smo osjetili je posljedica kornjačinog kretanja po močvari. Pa, ako je istina ovo što ste rekli, to znači da smo je prošli put probudili. Ne, nažalost, vaš magični svod pokriva samo mali deo njenog ogromnog oklopa. Javno stvorenje je hodalo u snu i to radi već godinama. Zaštitni svod će nestati kada odemo i onda će sve biti kao što je nekad bilo. Šta? Pazite! Ne, poludeo je! Nasilniče jedan, pretvorit ću te u bonsai. To će te naučiti da ne diraš stvorenja koje su manje od tebe. Pa naravno, korenje. Tu moram da ga napadnem, u podzemlje. Uspele smo! Da, oslobodili smo kornjaču Čini. Još jedna pobjeda Wingsa! Vazduh je ponovo čist. Da li čujete taj prelepi zvuk? To je zvuk ptica koje pevaju. Ovaj put mogu da ih čujem. Ne, moji prijatelji. Pričamo o mnogo glasnijem zvuku. Zvuku prirode koje se budi. Kako da vam se zahvalimo? Vratile ste nam našu Louise i oslobodile ste nas izvora straha i uznemirenosti. Inače čudovište, ili bolje da kažem kornjača, šta će se sada desiti sa njom? Pogledajte, ka močvari. Hej, mrda se! Polako, nije kao neki brod, ali se mrda. Kornjača je sada slobodna i može da nastavi svoj život. Ali šta ćete sada da radite?
Rekli ste da Zilit možete pronaći samo na kornjačinom oklopu. Kornjača nam je dozvolila da pokupimo skoro sav Zilit. Bićemo dobro jedno vreme. Pokušali smo sami da uzgajamo Zilit u našoj bašti, ali nije uspelo. Pre ili kasnije ćemo ostati bez Zilita. Ako je to volja prirode, tako će i biti. Sačekajte malo, čak i majka priroda može iskoristiti malu pomoć prijatelja. Flora, šta pokušavaš da nađeš? Moja formula za brz rast. Sećate se ovog, devojke? Gledajte ovo visosti. Sjajno! Bravo, Flora! Odlično! Da li ćeš joj sada dozvoliti da koristi tvoju sobu za svoje eksperimente? Pa, ja... U svetlu ovog što se desilo, pretpostavljam da bi trebale da razmislimo. A, nema veze, devojke. Od sada obećavam da ću koristiti prostor koji imam. Dame, nećemo vam se nikada dovoljno odužiti za sve ono što ste učinile za nas. Ali u znak zahvalnosti htjele bismo da vam ponudimo ovo. Veseli lokvanj! Pustio je da bude ubran samo za vas. Zna da ćeš biti dobra prema njemu. Čim stignemo, odmah ću naći neko lepo mesto za njega. To je sjajno, Flora. Sad ćeš sigurno da prođeš ispit, kao i uvek. Hvala, Bloom. A sutra je i tvoj red, zar ne, Stella? O, ne. U sledećoj epizodi održat će se izbor za Miss Magicsa. Da li će Stella učestvovati? Mitra nagovara Lucy da ne traži pomoć Trixa da bi se takmičila, ali ona će ipak upotrebiti njihovu magiju da pobedi. Još jednom će zabava biti uništena, ali će svakako biti zanimljivo.